Radomir Marinković tak je ulazi navodno u zadrugu 4 da svoju ćerku Maju Marinković rastavi od Marka Janjuševića. Jedini način da razdvojim Janjuš i Maju jeste da uđem u zadrugu. Znam da je to teško, jer ni Anabela nije uspela da odvoji Lunu od Marka, ali ja ću pokušati da odvojim Maju od Janjuša, rekao je Taki. On igra dvostruku igru, osetuje da Maja, zaljubljeni, to koristi. Prvo je govori glupočo i ludačo, a posle dođe da se grlimo i ljubimo. Janjuš je za mene Indijanac, kada sam ja bio manku, posle nije ni rodio, folirant jedan običan. Besan je bio Marinković.